Saša, nekako smo se potajno nadali još jednom dobrom rezultatu. Međutim, kako se ono kaže, krčak ide na vodu dok se ne razbije. Ali zašto pet? Pa evo sad ću da dam neko pravo objašnjenje. Mi smo krenuli 10, 11 igrača. Bukvalno igrala su nam dva beka Rančić koji nije dečko dva mjeseca trenirao. A radi se o dobrom igraču i levog beka je igrao Veljko Ćirić. On je isto mjesec dana imao povredu lože. Tako da su oni igrom slučaja morali da igraju, jer Selimović je radio u drugu, Sokolov Petković je bolestan, Joksa je povređen, Dejan Potić radi. Znači to je maltene 5-6 igrača. Ali pre svega mogu kažem da sam ponosan na moje igrače i da sam zadovoljan. U prvom poluvremenu vodili smo 1-0. Imali smo isto situacije gdje sudija, ne znam kako je to uopšte izvuko, crveni karton i penal nije dosudio na 1-0. Ali opet kažem, ne kažem da bi mi dobili utakmicu. Možda bi bilo 5-2, ne znam kako bi se završio, to niko ne zna, ali sad to nije ni bitno. Imali smo isto dosta šanse, znači baš smo imali dosta šanse, dosta promašili šanse. Oni bukvalno to su šutnuli, to su nam dali. Ali kažem opet, odgovornost je na meni, opet kažem, ja stojim iza toga. Pre svega kažem, zadovoljan sam, mogu sam da se povučem na 2-1, ali kažem opet, ja igram takmičarski fudbal. Nije mi bitno da li izgubim 1-0 ili 5-0. To, uopšte to, kao kad neko kaže, sramota. Dobro, ali to nije bilo ono jedinstvo ni po formatu, po sastavu tima, tako je, očigledno tako ni po igri, se igra ne pravdam, nego govorim nešto što zaključujem kao istinu. Tako, igrački kadar je bio dobar. Mi smo s tim igračkim kadrom prošle godine izvukli maltene, ali ti igrači su ili zašli iz povrede, nisu u takmičarskom ritmu, dobri su igrači, ne mogu da kažem, opet kažem, ja sam zadovoljan igrom. Igra je bila dobra, mi se stvoriti na gostu. Mi uvek stvaramo šanse. Uvek stvaramo šanse. Imamo igru i šanse. Igrom slučaju premeli smo i taj kicks gol, mali Aleksa je ispustio loptu i dali su nam gotovo 1-1, ali takve stvari se dešavaju iskusnim golmanima. Znači, to je jednostavno fudbal, kažem, zadovoljan sam bez obzira. Kad pročitaš novinu, vidjet ćeš 5-1, ne, to je visoko, ali nije baš tako ko je bio. Prvo poluvremenu. Pa vi ste golove primali u drugom poluvremenu sa igračem manje. Tako je, čim primiš gol prvi, 1-1, tako, posle toga ubrzo drugi, panika, uhvati Jose, ne vrati, Jose pod utiskom tog kiksa. I tako kažem, svaki šut im je bio gol. Bukvalno kažem, da ti neko ne svira dva penala isto, Ivkoviću je dao bespotrebno četvrti žuti karton. Ja sam ga i zamolio pre utakmice da ne daje žute kartone, nemamo sad, igramo u sredu. Opet 11 igrača, kažem, dosta igrača su na bolest, neki rade i baš iz tog razloga zamolim pre toga, kažem, jer jednostavno nema ko da igra. To opet kažem nije opravdano, opet kažem neki su pa izašli iz treće, pa su putovali 4 sata, pa opet to treba motivisati. Saša, idemo sve, dalje. Okay, idemo dalje. Sigurno. Mi smo, kažem, jedna utakmica nije prvenstvo. Maka, ja sam prezadovoljan i momcima i svi se trudimo i uprava kluba. Ja znam da se priča, ovdje sad gledamo utakmicu Tanas Korać Balkanski i priča se, tvoji igrači pričaju da ih je sudija ubio. Ti naravno tako nećeš da kažeš, ali ja moram to da kažem. Ja mislim da to možete kažete vi novinari. I svakog pojedinca sudije stoji dobra namera. Ja sad kažem, njihov igrač kaže, neverovatno kako to nije svira, taj penal. Ali opet ja kažem, ja gledam iz drugog ugla, ja se fokusiram na fudbal, svjestan sam koji rang takmičenja igram. Ja ako hoću bolje suđenje, ja moram da idem u neku veću ligu. Saša, idemo dalje. Tako, idemo dalje. Pozitivna energija, pozitivna priča. Bravo. Sve ide, znači, po planu. Bodovni saldo isto je fantastičan. Mislim, ko bi rekao pre početka prvenstva da sad neko da nam je ponudio prva ta 6-7 kola. Na večeru da ga vodimo. Tako, evo sad, u zavisnosti rezultata, mi opet zadržavamo tu, tako ne znam, treću poziciju. Sale, idemo sve dalje, samo radi, ti ne brini. Normalno, to je sve, bit će sve to kako. Tako je. Hvala.